Ono što je isto moj neki utisak da ne mogu da budem nezadovoljan utakmicom sa naše strane u nekom tehničko-taktičkom smislu. Ono čime mogu da budem pre svega nezadovoljan, to je nekom koncentracijom u tim nekim minijaturama finišu, u stvari prvog poluvremena, i koncentracijom i konkretnošću u nekoj samoj završnici. Dosta centar šuteva, dosta prolazaka kroz 16, dosta kornera, dosta nekih prekida, i to je ono što je moj neki utisak što se tiče tog dela. Što se tiče, kažem, svega ovog, mislim da je utakmica bila zanimljiva. Da, čestite mi jednoj drugoj ekipi na prikazanoj igri danas po ovom teškom vremenu, terenu, pardon, posebno u prvom poluvremenu gde su uslovi bili donekle dobri, u drugom poluvremenu malo teže, gde su jedna i druga ekipa pokazali onako dosta veliku požrtvenost, jako veliki ritam, ne toliko nekog lepog fudbala, ali ono što mogu da kažem, da kad primite gol ovako u 90. minutu, ne može da se osjeća lepo. Prvo bih čestito mojoj ekipi, da jednostavno jako sam ponosan na njih. Na ovo što su uradili u jesenjem delu, znamo da smo došli iz Srpske lige, mislim da po prikazanim igrama i sveme ostalo što su momci pokazali, da je to njihova jedna velika zasluga i da mogu da budem ponosan.